Idemo fino i kulturno. I malo u tanji glas. Halo, treba mi gospodin Ljubomir Pijuk. Obavezno da joj natapiraš, ali odavde, bogato. Neću tapiranje, razumeš? To mi je kao da sam stavila male prste u šteke. Sonja se drogira. Užas! Moram da kažem i Levi, a onda i u policiju. Ovo je kombinacija za džoging. Pišite mi šta mislite, jedva čekam da pročitam. Serija Radio Mileva, ponedeljak u 20 na prvom.